broj 011-634-789, ili ima neko na vezi? Halo. Halo, ko je? Halo, ovdje Rajko. Gde si, Rajko, Radodajko? Zdravo, Pope. Šta radiš, matori? Evo, ništa, bleja tu na poslu. Zdravo, Pope. Ćao, ja sam Enes, ne znam da li smo se upoznali. Jesam ti rekao da je bolje da će. Reci mi, Rajko, pošto Enes nije tu, nema veze, kako si ti proveo ovo leto? Je li bilo more ko more nemirno i plavo? Devojčica, ribica. Ma, koje more, pazi. Ja jedno imam svoje pravilo, da ti kažem. Kad nemam mnogo para, dao Bog i nešto i ne radim posebno u svom životu. Dobro. Tako ja kad dođe leto ne idem na more, ali zapalim u Bosnu. Pa šta imaš tamo, neku zanimaciju? Pa imam tamo neku kao rodbinu, ovo ono, odem tamo na leto, bleja ovo ono, ali dobro. Bosna ko Bosna, nema šta da se posebno radi. Bosna ko Bosna, nemirna i zelena. Dobro. Pošto nema tamo nešto sad, ja imam svoju jednu igru koju veoma često volim da igram. Kamene face, šta? Ma evo, to je srpski rulet. Srpski rulet? Da. Znam za ruski rulet. Ma, koji ruski, srpski, slušaj. A šta je srpski? Sad ću kažem. Ono s kolima ili? To vam je jedna moja baš najveća zanimacija u Bosni. Dobro. Tamo imam strica koji ima jednog starog kadeta, znate, onaj poznati lubeničar. Kršina od auta, ali... Poznat kao mnogo brz auto, dobro? Da, 30-40 na sat ide. Dobro. I uzem ja lubeničara i krenem ono magistralom u Bosni, vozim, 40 ono, pravim kolonu, uživam na autoputu, na magistrali. Dobro. Sviraju oni nervozni Bosanci, psuju. Dobro. I tako ideš dok ne naiđeš na jednu krivinu. Tu daš desni žmigavac da te obiđe neko. Čekaj, daješ u krivini ovo mi za tebe znak da te obiđe? Da, ali fora je što ti sad na krivini vidiš tamo da ti ide u susretu neko. A on ne vidi. I kad počne da te obilazi... Čekaj, a šta ako nađe kamion iz drugog pravca, čovječ? Pa, njegov problem, on je krenuo da me obilazi. A čekaj, reci mi, si ti taj srpski rulet izmislio ili to postoji inače? Ali mogu ja da te pitam nešto, rekao da se ne naljutiš, jel bi volao si normalan, brate? Pa to da sam ja se to pitam, da. Volao bi, dobro, ništa. Ti si ko Enes. A reci mi, pa čekaj, jesi ti svestan da neko može, ali sad šalom na stranu, neko ozbiljno da nastrada? Pa, može, ali to nisam ja. Aha, baš ti zanimljiva ta igrica, majke mi, super je. Ajde, apelujemo na ove socijalne radnike, nađemo Rajku neki posao da se ne zeza po Bosni. Pa ne, super si ti našao zanimaciju. Što ne gledaš neki Pornić? Pa majke mi, da. Sadilo i to. A da nađeš devojku, da ideš u lov na medvede, da pecaš. Neka, ne, zvaću mi lepo Bosnu da oni tebe više ne puštaju tamo, suviše si opasan po taj turizam. Da. Hvala ti, Rajko. Opušteno, Rajko, da li da ti kaže hvala? Ajde, hvala ti. Hvala te, ajde, ćao. Znači, sledeće leto Bosna, ako vidite u krivini da vas neko u kadetu lubeničaru pušta da ga obiđete, nemojte.